Poštovani prijatelji, sugrađani, dragi gosti, predstavnici medija, zaista mi je velika čast i naravno veliko i ogromno zadovoljstvo što sam večeras ovde i što je meni pripala čast da stojim pred vama i pričamo priču o bazenu i o početku njegovog korišćenja. Kao što smo čuli maločas, neka ideja se rodila tamo možda i pre 30 i 40 godina, Blacu je ovo nedostajalo davno, decenijama, ali onako prvi neki početci ozbiljnih priprema su bili 2006. godine. 2010. je izrasla, odnosno napravljena jedna rupa na ovom prostoru i tu se negde stala. Ja sam srećan čovjek što sam sa svojom ekipom uspeo u zadnjih par godina da nešto pokrenem po pitanju ovog kompleksa, da svi zajedno damo doprinos da ovo liči danas i večeras na nešto i da od praktično danas, od večeras, od sutra može da se koristi. Naravno da imamo dosta radova još na onom drugom delu, na uređenju onog drugog dela prostora, manjeg bazena, trećeg bazena i tako dalje, sve ono što smo planirali, ali ovo je za Blace istorijski trenutak i ovo je nešto što smo dugo čekali i nadam se da će svi biti zadovoljni onog trenutka kad počnu da koriste i ovo što smo do sada uradili. Neverne tome, ima ih poprilično, ali vrlo su slabašni u ovom našem gradu, su komentarisali redovno, svakodnevno, kritikovali šta to radimo, nemamo sredstava da završimo, evo sad je neka šarena laža, bit će bazena, neće biti bazena, ovo što vidimo ovde nije izmišljotina, ovo večeras što gledamo je jedna prelepa slika jednog dela onog divnog kompleksa koji će biti završen sledeće godine. Bog je hteo da večeras, mi smo planirali ovo pre jedno mesec dana, da to bude baš večeras, Bog je hteo da bude kiša umesto lepo vremena, odnosno umesto neče što bi bilo prijatno, toplo, sparno, ali nadam se da nam ništa neće smetati, ovo će malo doprineti da svi zajedno zapamtimo kakvi su trenuci bili kad smo otvarali i počeli da koristimo naš bazen ili deo kompleksa bazena u Blacu. Hvala svima onima koji su verovali da će ovo biti onako kako smo mi obećali. Hvala i onima koji nisu verovali, koji nas stalno kritikuju i nadaju se i mole Boga da mi ne uspemo u onim našim idejama koje ih imamo. Time nas oni hrane i time nam daju snagu za nešto više i volju da uradimo sve ono što smo rekli, makar potrošili silnu snagu, silnu energiju, sve naše resurse, sve ljude koje imamo, sve prijatelje koje možemo da upotrebimo, da uradimo nešto u ovoj našoj maloj, ali zaista divnoj sredini. Zahvalnost nudim, sam dužan da odam svima i omladini koja jedva čeka da i stalno je potencijala na tome da ovo bude završeno i mojim saradnicima koji su dali veliki doprinos svi zajedno da dođemo do ovog trenutka i sportskom centru i direktoru koji je zadnjih jedno 7-8 dana i danju i noću bio na ovom bazenu ovde sa svojom ekipom i omogućio da se ovo uredi na najbolji mogući način i da može da se koristi od večeras. Oni koji žele večeras mogu da ga probaju, koji imaju hrabrosti, ali svakako od prvog sunčanog dana. Želim vam svima svu sreću, želim vam da ga naš bazen što duže svi koristite, da svi zajedno uživamo u narednim godinama koje dolaze na ovom našem prelepom i divnom prostoru koji će biti, obećavamo, sledeće godine neuporedivo bolji, lepši, kvalitetniji nego što je večeras. Ovim činom proglašavamo početak rada jednog dela bazena ili početak rada bazena u Blacu otvorenim, zvaničnim i molim vas da ga svi zajedno sa našim porodicama, sa našom rodinom, sa našim prijateljima, sa našom omladinom što više i što intenzivnije koristimo. Hvala vam svima, živim i bili i dobrodošli. Ja se sećam 25. maja kad smo svi imali slet i to je bilo neko divno vreme. Eto, došlo je dotle da se i u ovom našem gradu povodom određenih praznika prave ovakve svečanosti.
možda slučajno ili namerno, ja to sad ne znam, ali želim jednom čoveku da čestitam rođendan, da mu se zahvalim što nas je ovoliko maltretirao, da Bog da ti vratimo i prijatelju, srećan ti rođendan. A da se vi ne bi razmišljali šta je ovaj lepi poklon sa plavom mašnom, pazite plavo, ovde je jedan lep mikrofon i klavijatura, pošto je to jedan od najboljih stvari kojim se naš prijatelj služi. Živi bili i popite ovde za bazen, a kod gospodina Jozića posle jedan kući na rođendan. Živeli! Puno mi je srce, pre svega zbog dece, omladine, svih onih koji će koristiti ovaj bazen i ono što ja mogu samo da kažem, to je krajem sezone, septembra, oktobra meseca nastavljamo sa realizacijom ove druge faze, da bi sledeće godine ovaj komplet bio zaista savršen, da bi sve bilo urađeno kako treba i da možemo sve da koristimo na najbolji mogući način. Vidjeli ste da Blačani mogu sve, sem da pustaju i zaustavljaju kišu. Obećali smo 15. održali smo reč. Napravljen je jedan deo otvorenih bazena koji će na zadovoljstvo naših građana, omladine posebno, biti predak kutak za ovu godinu. A do godine će to biti jedan od najlepših kutaka u ovom delu Srbije. Ja se pre svega zahvaljujem svim radnicima, izvođačima od Jagodine, Brusa, Aleksandrovca, naših Blačana, Župljana. Ovde se zadnjih mesec dana radilo u 3 smene. Po mom glasu vidite koliko smo napora uložili da sve bude ovako. Ja sam prezadovoljan, zahvaljujem se svim i sponzorima, svim ljudima koji su učestvovali, lokalnoj samoupravi posebno, ali nešto moram da izdvojim. Noćas je stigao pozdrav iz Londona. Jedan naš sugrađanin koji se zove Ilija Ivković je čuo da je ono što je i on želeo pre 20 godina, da se otvorio bazen. I poslao je aber da se svi radnici nagrade pićem, kafom i svim ostalim. Ja se posebno zahvaljujem našem prijatelju Iliji Ivkoviću iz Londona i želim mu da što pre dođe u Srbiju, baci da se kupamo zajedno.